Ćao svima! Današnji video, to je tema našeg današnjeg videa, jesu, ajde reći sponzoruše, ali nisu sponzoruše i radi se o ruskinjama. Način na koji one počnu da izlaze na sastanke, to je da izlaze sa momkom, kriterijume koje one gledaju. Privešću vam neke primere svojih drugarica i pokazat ću vam neke drugarice i rešila sam da uzmem da posle porođaja pravim, izvinjavam se, da uzmem da pravim neke snimke gde ću ih intervjuisati, da ga tako kažem, gde ćemo pričati o muško-ženskim odnosima. Imam drugaricu koja je skroz fora, ajde neću spominjem naše starlete i starletice, ali ta fora, ona je Kazahstanka, ali top riba, sva izoperisana, baš lepa, vidjet ćete je. U suštini možemo sa njom da pričamo o tome, pošto ona prošla sito i rešeto i vidjet ćete da ovo što ja pričam, da je sve to tačno, da ne mislite posle da ja izmišljam, preumišljam. Današnja tema je nešto što se neće dopasti baš svima, bit će verovatno mnogo negativnih komentara. Izvinjavam se. Natresla sam bukvalno nešto gore. Dole sam u izdanju koje mi odgovara, bukvalno sam cela namazana uljem. Svi koji znate da sam trudna, tako da znate koji je tela namazana uljem. U suštini ovo mi je kratko pa mi odgovara da mogu da snimam i da mogu da se ne češem. To je vrlo, vrlo važno u ovom periodu moje trudnoće. Da trudna žena četvrtim detetom priča o čemu? Ajde da kažemo, nisu sponzoruše ili će u Srbiji ljudi njih nazvati sponzoruše, međutim, to su sve devojke koje ja ovde znam. Znači, ne kažem da ti samo druži sponzorušama, zato takve i znaš, ali bukvalno su to devojke, žene koje su udate, koje imaju po 3 dece. Znači, imam drugaricu koja, ajde sad, da vam kažem prvo, čekajte, o čemu se radi, o čemu pričamo. Pričamo o muško-ženskim odnosima, međutim, pričamo o muško-ženskim odnosima do veze, znači do veze, to je dating, to jest, kako se kaže na srpskom, pa je dobro kad imamo sastanke. U Rusiji, u Kazahstanu, to je mnogo drugačije nego u Srbiji. Ja sam u nekom od ranijih videa pričala nešto malo o tome i onda ste vi pisali pričaj nam o tome. Baš sam malo prepročitala komentar, devojka je rekla kao obećala si da ćeš da pričaš, pa ajde kao. Ja inako ne znam o čemu da pričam više, pa ajde Bože, 2 minuta vas uvodim u nešto, znači razumeli ste o čemu pričamo, tipa ruski sponzoruše, ajde tako da ga nazovemo. Na srpskom nazivamo video, nebitno. Ajde, Milica, saberi se. Ja, naravno, znate da sam se upoznala sa mužem u Dubaju i ja sam Srpkinja, tako da sam ja po našim običajima i načinima imala izlaske i sve to sa mužem ili sastanke, nebitno. Kad sam došla ovde, evo, imam dosta drugarica, samo ih ne pokazujem i vi stalno pitate da li se ti uopšte družiš sa nekim, pošto nikog ne pokazuješ, ništa, ja ne snimam ni story, ni ovo, ni ono kad se sastanem s drugaricama, jer ne znam, ranije sam snimala, ali onda mi, ne znam, nebitno, uglavnom. Imam dosta drugarica, neke od njih su napucane, neke od njih su porodične, tako da mogu da vam ispričam tačku gledišta i udate i slobodne devojke. Evo, primer. Bila ja sa mojim klijentkinjama, pošto moje haljine znate kakve su. Ovo je jedan od modela, ovo je kratak topić koji ide sa dubokim pantalonama, koji ja ne mogu sad da navučem, tako da sam ja u kratkom topu i to je to. Znači, vidite, znate i sami kakvi su moji modeli. Znači, da moje modele nose napucane devojke. Zgodne devojke, kako nas vi nazivate, silikonjere, eto takve devojke nose moju garderobu. Što ne znači da neću sada da sašijem novu kolekciju. Razmišljala sam, tako da možda će biti nešto zatvorenije i nešto baby style. Na tu foru, nebitno, vidjet ćemo. Ajde sad, skrećem se teme kao po običaju, sorry. Da nastavimo. Znači, devojke koje su slobodne, znači sa klijentkinjama sam bila,
Jedna od njih ima oko 150.000 pratilaca na Instagramu, druga ima 350-400, tako nešto. Ona je baš popularna ovde. Ajde, mogu da pričam ovde, zove se Bota. Sad kad krenete da tražite na Instagramu, naći ćete je sigurno. Dobro, sad ću da pričam nešto što ne bi trebalo, onda ćete mi da mi šaljete link na ovaj video sa prevodom, šalim se, nemojte to da radite. U suštini to mi je poznanica i ja sam se družila sa ovom koja ima 150 i onda ova krenula sa nama da izlazi, nebitno, ova Bota. Tako, dobro, ajde Bota, da, ajde, pričat ćemo po imenu. I sad je fora, sedimo mi, ručale smo, dolazi Bota, seda sa nama i mi kao ja kažem ajde krećemo pošto ja već trebala po decu, da li sam trebala ovde nešto po decu ili ne znam ja šta. I ona kaže kao čekaj još malo idem do WC-a, ja kažem dobro. Ona krene do WC-a, vrati se da se prošeta, ok, znači ode bukvalno na 30 sekundi otišla kao tipa stavila ruž ili nešto i to je to, vratila se, dobro. Ja kažem, ajde krećemo, ona kaže, ne, sad čekaj još 5 minuta. Rekao, šta je sad? A ova moja druga drugarica, Aziza, ona je sad u suštini učestvovala na izboru za Miss Kazahstana i bila je, da li je pobedila za stanu ili nešto je osvojila ili je bila Miss Kazahstana, ja nisam sigurna, sada živi u Americi, nebitno, ovo je ta Aziza od 150.000 pratilaca, pošto će vam biti tako lakše zapamtiti. Znači, ovo će biti dug video, pošto ja ne mogu da dišem. Znači, ne mogu da pričam. Dobro. Prekidat ću video u smislu da se odišem, da bi mogla da nastavim. Znači, dalje. I sad ona kaže, sad čekaj još 5 minuta. Rekao, šta se dešava? Aziza meni kaže kao čekaj, sad ću da vidim šta je bilo. Ja je gledam ovo, ja kažem, malo, ja trebam po decu da idem, jeste normalne, šta sad radimo? I ona čeka i prilazi lik koji je bio sto iza, pošto su tamo bilo 3 ili 4 muškaraca, nisam sigurna. I prilazi lik i kao da uzme broj telefona njen. Ja je gledam, rekao da me zajebaš da si sad tipa sve to radila da bi, okej. Mislim, ajde, slobodna devojka, prošla je da je vidjela, evo desno da da broj, okej. Ništa, ja čekam, sedimo tu, čekamo, ja i Aziza. Ona daje broj telefona, dobro, ustajemo, mi oblačimo se normalno, ona kreće da se oblači ovako, onako, znate sami kad tipa svi gledaju ili da vas neko vidi. Dobro, čekamo tih 2 minuta da se ona obuče, ona se oblači, mi krećemo i pored vrata, bukvalno sa tog istog stola ustaje muškarac, dolazi do vrata i uzima njen broj. Drugi muškarac za 5 minuta koji sedi za istim stolom sa kog je ustao prvi muškarac i traže je broj koji je ona dala, ispred ovog drugog je isto to uradio. Ja stala, znači ja sam samo izašla napolje, stojim sa Azizom, ja gledam Azizu, ja kažem, mami ti zajebavaš. Ona kaže, tipa slobodna je kao traži, ja kažem dobro, a sad je fora što mi sedimo i pričamo za stolu o jučerašnjoj situaciji koju je ona imala sa nekim likom. Evo situacija, znači sad ja ne znam, pričamo dogodošlim da bi vi shvatili kako se to ovde radi, šta ovde radi, šta je normalno. Mislim, evo, ja vam sad prepričavam pa vi onda shvatite da ne bude da ja izmišljam. Ona priča, to je meni Aziza pričala šta se dešavalo u Boti i posle smo sa Botom komentarisali celu tu situaciju. Izašla ona sa nekim likom, tipa napucan lik, mislim, evo sad priča, napucan lik, dobra kola, levo, desno, krenuli u neki restoran, zove se ovde, kako se zove, dobro, nije ni bitno kako se zove, Parmigiano se zove, to je skuplji restoran, mislim skuplji, da, račun ispadne oko 150 evra, ono kao ništa da ne piješ. I dobro, znači pojedeš i to je to. I naravno ona sela, naručila šampanjac, naručila, ne znam, buratu, naručila, ne znam ja šta je naručivala, nebitno. I tipa došao račun, tipa super su se provali, super, ono, sedeli, i stiže račun i on kao, pa ja nisam znala da je ovde ovoliko skupo. Ona kaže, ja ga pogledam, ja sam ga pogledala, tipa, jel me ti zajebavaš, tipa, šta si ti to meni upravo rekao, da sam ja, tipa, tebe dovela, da sam izabrala skup restoran ili ne znam nešto, kao prvo nisi trebao da dolaziš u taj restoran ili da, ako je već, sorry, to mi je Filip. Filja? Dobro.
Ako već bukvalno uzimaš, ako sad uzimaš da mi izvedeš tipa na ručak, na večeru, trebaš valjda da očekuješ da potrošiš nešto i ako ti sad na ručku večeri ne potrošiš dovoljno, to jest ako ona vidi da on ne troši dovoljno, naravno ona nema šta da traži sa njim i to je bukvalno što je ona nama rekla tad. Rekao, dobro, znači ona tipa izlazila i okej, i onda je bilo ovo sa toaletom, levo desno i sa ove 2 broja. Gdje sam ja posle toga, bukvalno, to je bio 3. put da sam se ja našla sa njom, pošto smo bile u tom istom društvu sa Azizom, gde sam ja posle rekla Aziza, tipa ako Bota bude kretala i htela da se nađemo, ja kao zajebi, zato što kao prvo Kiril će mene da ubije, zato što će da shvati. Mislim, okej, ajde sad, ja mogu da razumem, nisu sve devojke takve, nisu sve... Okej, ovo je primjer, ajde da kažemo, sponzoruše. Ajde, toga ima i kod nas, sad ćete da pišete levo desno, ali ajde sad, pričali ste mi da navodim primjer, pa sam se setila ovoga. Znači, to je to. To je taj primjer za tu devojku koja je to kao primjer sponzoruše. Međutim, hoću, eto, to o čemu sam htjela da pričam što se tiče ovog slučaja, to je to da bukvalno ovde, znači ona će posle toga da izađe sa prvim, pa će izaći sa drugim, pa će da vidi ko će, na primjer, više da potroši, ko će imati više para, ko će veći buket cveća da donese, ili, na primjer, ako na drugom sastanku ne donesu, neko od njih ne donese buket ili ne znam nije šta, ona naravno neće ići na 3. sastanak, to je ta fora, znači ovde je ovako, prvi sastanak, znači skup restoran, ako sve to prođe kako treba gde ona naruči molet ili ne znam nije šta, onda ide drugi sastanak, ako ne donese cveće ili nešto, onda kao ćao. To ne znači da će ona sutra da spava sa njima, to ne znači da će ona sutra, tipa, mislim, ja ne znam što će ona da radi, ali ako u suštini stvarno ona da broj dvojici muškaraca koji su za istim stolom u roku 3 minuta, verovatno će nešto da radi za njima, ali to hoću da kažem. Da, i što se tiče te devojke, evo sad sam se zetila, ona, na primjer, ajde sad neću da pričam, neću da preterujem, zašto će onda ispred stvarno da pljujem, a nemam lošu nameru, mislim, svejedno mi je. Što se tiče te devojke, ne dotiče me ništa, nego čisto pričam primjere. A eto, imam dosta primjera vezanih za nju, tako da inspirativna je, ali ajde, nećemo više o tome. Drugi slučaj, neću o njoj da pričam, da ne ispadne isto, ne znam nija šta. Sa Dijanom ćemo pričati o tim temom, pošto ona ima milijardu primjera i sama, i sa drugaricama, i poznanicama, tako da će ona moći sve živo da nam ispriča. Ja, ljudi. Znači, ovo je nevjerovatno. Ja ću 20 minuta, ja mislim da pričam o ovoj temi, zato što se polovinu videa umaram. Sorry, čekajte, da se namestim. Tutorial sam rekla, radit ću vam za kosicu, samo ne znam kada. I ako želite mogu za šminku, pošto sam primetila da mi se dopada kako sam počela da se šminkam. Čekajte, stranje, dobro. Nebitno, ajmo sad pričamo za udete devojke, to jest udetu devojku. Primjer moje drugarice koja ima 3 dece, sećate se u kojoj sam zgradi ja živjela. Ona isto živi tu ispod, muž joj je isto takođe imućan, znači sve to stoji, imaju, kažem, 3 dece, isto male. Bukvalno ima dete od 8 godina, dete od 3 i dete od godinu dana. Da. Jebote. I ne mogu, šta mi je, vruće mi. Znači, ja sam gola i meni je vruće, ovo je nevjerovatno. Moram da smanjimo grejanje. Dobro. Znači, da li osjećam ove gluposti, ali ajde. Istrpit ćete. Ne mogu da editujem dugo vide, mrzi me. Drugo, ajmo sad šta sam htjela još da pričam. Da, udete, bože, evo, vidite kako meni mozak u trudnoći ode i ovako je slabo radi, ovako je katastrofa. Kako su se ona i njen muž upoznali? Upoznali su se u banci, ona je tada radila u banci. On je došao, levo desno razmenili brojeve, da su izašli na 1 ili na 2 sastanka. Tu je ona vidjela tipa šta on vozi, šta je ovo, šta je ono. Izašla je na 3. Posle toga ne znam šta se... Da, nije izašla na 3, lažem, to su bile 2 sastanka. Posle 3. sastanak, kako se desilo to, jeste da je on ju pozvao, ona je rekla da je kod tetke, on je pitao gdje će živi tetka, ona je rekla tu i tu, on kaže čekaj, ja živim tu i tu.
I ona je rekla, ja sam u toj zgradi, on je rekao, čekaj, otvori vrata, ona je otvorila vrata, on je otvorio vrata, tipa, stanovi su jedan preko puta drugog. Tako da ono kao sudbina, znate. Znači, kao sa mnom i sa mojim mužem, što ja kažem da je sudbina, eto, isto tako, bukvalno, eto. I sad, znači, ona stvarno nije nešto previše napucana, znači, nije kao Dijana, nije kao Bota, nije kao Aziza. Ona je skroz, znači, prirodna, niti radila silikone, znači, nema grudi, nema usne, nema ništa, ali, znači, lepo, okej, lepa je devojka, okej, mislim, ne znam, što ja pričam o svojoj drugarici, znači, katastrofa. Lepa je devojka, okej. Prirodno lepa, ja volim ovako lepe, ovako lepe, a ne prirodno lepe. I šta sam htjela? Nebitno, to je njihovo upoznavanje. Hoću da kažem da ona, na primjer, posle 1.5 dana u braku, ona je njemu tražila stan. On je njoj kupio stan, na primjer. Prošle godine, pretprošle, kada je rodila drugo dete, ona je njemu tražila auto i on je njoj kupio G klasu. Ako ste vidjeli da sam se vozikala prošle godine sa drugaricom u G klasi, uglavnom to je njen, znači naći ćete u storijima, možete da je vidite kod mene. U suštini, to su neke stvari koje su kao normalne. Vi ćete da kažete odmah da je to sponzoruša, da je ovako, da je onako. Znači, devojka je prirodna, normalna, rodila je 3 dece, udata je i, znači, rekla ja hoću stan, znači, ne taj stan gde oni žive, ali drugi stan, ali on je njoj kupio stan, na primjer, posle toga je kupio auto na njeno ime. Znači, jebote, koliko će ovo da traje? To je zato što mi beba bukvalno leži verovatno na plućima i ne mogu da višem. I bukvalno, hoću da kažem da je to kao normalno. Kod nas to nije normalno zato što naši muškarci, nažalost, ne mogu svi da zarađuju toliki novac koliko, na primjer, ovde mogu da zarađuju. Takođe, ovde drugačiji mentalitet. Znači, ovde, ne znam, od 17-18 godine odmah rade. Ima i kod nas ljudi koji rade od 17-18, međutim, plate 10 puta manje i onda ne mogu ništa da urade. Ali ovde kreću biznise da otvaraju, kreću ovo, kreću ono. Trude se mnogo i onda u ranijim godinama mogu više da zarade i onda njima nekako nije žao da daju na ženu. Ja ne znam da su reč sponzoruša, kod nas to je ono kao, eto, bogat je muž, ti sponzoruša, bogati dečko ti si sponzoruša. Sorry. Aljo. Какую выставку? Меня посещали ее, по-моему. Я вообще не регистрировалась никуда, я не знаю, про что вы говорите. Ja ne znam da li su sponzoruše reč koju su muškarci izmislili, ja ne znam da li su sponzoruše reč koju su izmislile devojke koje su ljubomorne jer su neke od devojaka sa nekim koji ima više novca. Ja to ne znam, ne interesuje me, međutim hoću da vam kažem da ne znači da, evo, devojka, na primjer, prvi primjer i devojka ili žena drugi primjer, da je to jedno te isto. Znači, ova devojka bukvalno ide i traži sponzora, ajde tako da kažem. Znači, ide i, znači, nalazi se sa likovima, znači, u većim količinama, gleda ko će više da potroši i to ne znači, ono, ko ima više para, tipa on odgovara, to ne znači. To znači da treba da vidi ko ima dovoljno para i ko želi najviše da potroši na nju. To je primer desne devojke. Primer leve devojke jeste primer gde se ona zaljubila, gde se njen muž koji ima para zaljubio i gde su oni zajedno osnovali porodicu. I to je to, ljudi, vi nadam se da ćete nekako da shvatite da svi ljudi imaju osjećanja. Da li imali para, da li nemali para, da li živeli, ne znam, ispod mosta ili živeli u zamku, isto je. Znači, novac ne znači da ćete vi biti srećni. Ja sam bila u situaciji kada sam živela u Dubaju, kada sam živela bukvalno među Kinezima, Indusima, kako se kaže, na srpskom, znači ne znam nijak gde sam jela bukvalno
ne znam, pošto nisam voljela svu hranu, ja vrlo čudno jedem. Znači, bukvalno sam jela paradajz i kokice i ne znam nija šta za večeru. Znači, radila sam po 12, po 14 sati dnevno. Došla sam do toga da ne radim i da imam dovoljno za sve potrebštine i to je to. I za više nego što mi je potrebno, hvala Bogu. Ali to ne znači da sam ja išla i tražila nekog, znači nisam bila primer desne devojke, ja sam primer leve devojke. Žene. Kraj. Znači, eto sad opet ispada da se ja nekom pravdam i nikome se ja ne pravdam, ja samo, eto, snimam video i bukvalno kako krene priča, ja uvek tako pričam, kao što i vi znate, znači nešto mi padne na pamet dok ja snimam, nikad nemam spremljeno, pripremljeno. Za podarkam? Daj se čas pa smoknem, tam propka budete. Čekajte, hoće da idemo brzo po poklon. No, Sonuška, papa že na raboti si čas. Давай папу попросим, чтобы купил подарок. Папе скажу подарок купит. Но он сфоткает, ми выберем. Давай попрошу. Hoće Beyblade da mu kupim, znači koja mama, znate šta su Beyblade? Znači hoćemo da naručimo mužu. Šta, sina? No, Stoška, mama beremena. Ja kažem da sam trudna, pita što ne možemo sami da idemo. No, Stoška, probka. Давай сейчас посмотрю. Я закончу видео. Čekajte da ga sakrijem. Morat ću da sečem Filipa, ne znam u kom delu je ušao. U suštini hoću da kažem da ljudi, ne znači da ćete vi biti srećni ako budete imali, ne znam nekoliko para. Uvek kažu lepše je plakati u Ferrariju nego tipa u Ladi. Mislim, sve to stoji, ali to ne znači da novac ne znači sreće. Znači, novac jednako sreće. To nije tako. Znači, stvarno nije. I nemojte da trčite za tim. Ja nisam trčala za parama, ja se nisam upoznala sa mužem zašto sam znala koliko on ima para ili ne znam nije šta. Ja prvi put kad mi je prilazio, ja nisam ni htjela da se upoznam, posle 2 meseca smo se opet sreli i upoznali se. To, što ja kažem, to je sudbina, kao ono vrata pa se sreli. Razumete? Znači, nemojte da pričate i da mislite da su svi na tu foru, na desnu foru devojke. Znači, nisu. Jer, evo, verujem da većina vas takođe to tako ne gleda. Većina vas ima mnogih koji pljuju. Tipa, evo, ovo je s njim zbog para, ovo je ovako, ovo je ovako. Ja svog muža ne krijem zato što je ružan, zato što je on lep. To je kao prvo. Kao drugo, ja ne bih pravila decu sa nekim ko je ružan zato što će moja deca sutra biti ružna. Vi razumete to? Znači, ja nisam sa njim zbog para. Opet krećem da pričam kao da se pravdam, a ne pravdam se, znači nećemo o tome. U suštini, ovde devojke, rekla sam vam primer sponzoruše i primer udete žene i devojke. Nebitno, takođe za bogatu osobu. Imaćemo drugaricu koja će da priča više o tome, pošto ima više iskustva, naravno, zato što je Kazahstanka, i onda će nam ona vama objasniti, ja ću vam prevoditi šta, kako funkcioniše, ali većina devojaka, znači, neće biti sa nekim ako on, na primer, lupam, plate pola ili neće da vodi nigdje ili ovo ili ono. Mislim, dešava se naravno to je u studentskim danima kada, izvinite, i svi mi smo, kad smo bili studenti ili smo išli u školu, mi nismo gledali ko ima para, ko nema para, ko ovo, ko ono. Međutim, za neki odrasli život ljudi kreću da razmišljaju svojom glavom, ne razmišljaju srcem nego svojom glavom. Ako ćete vi da pravite porodicu sa nekim, vi ćete da gledate da on bude neko ko će da radi, neko ko će da ima svoj dinar i neko ko će, naravno, da uloži u svoju devojku, ženu sutra. To je normalno, zato što će on sutra isto to raditi za svoju decu i za svoju porodicu. I neće sad svaka devojka da uzme da rađa bilo kome, da rađa nekom ko će da se kocka, da rađa nekom ko će sve to da pije, da rađa nekom ko će stalno da izlazi i da ga boli uvo i za ženu, i za decu, i za ne znam nije šta. I to je normalno, i to je logično, i to je ono kako bi trebalo svi, ja mislim, da razmišljamo. Ne znam kako je ispao video. O čemu sam ja u suštini pričala, ja ne znam. Stavit ću naslov, ne znam nijak ali mislim da je interesantan ispao. Ljubim vas, vidimo se u nedelju sledeći video.